ideju! Treba mi moja kutija sa alatima za kreativnost. Dakle, uzet ću pače kartona i nacrtati na njemu šolju. Tako je. Zatim je treba iseći. Odlično! Sklanjam višak. A odozgo lepim plastelin. Super! Napravit ću od plastelina više detalja. A želim da dodam šljokice u oko. Da, tako je. Ispalo je predivno. A sad ću nacrtati usta. I obavezno penu odozgo. Ekstra. A sad mi treba najlepša kruna. Eto. Uspelo je. Mislim da je ispalo prelepo. Napravit ću spavaću sobu za svoju balerinu Kapućino. Treba više mekanih jastuka. I okačit ću lepe slike na zidove. O, i treba još popuniti garderobu lepim haljinama. I rasporedit ću aksesuare. A zatim staviti par kesa sa šopinga. Da, odlično je spalo. Ali nešto nedostaje. O, idealna boja roza plastelina. To će mi trebati. Razvaljat ću ga i iseći na trake. Super! Isto ću uraditi sa drugim komadom. A posle ću poređati trake. Ovako. I odseći ću višak. A zatim ću sve iseći na kocke. Eto, gledajte, dobila sam lep tepih. Stavit ću ga pored krevetića. O, baš slatko. A tu će staviti stočić sa ogledalom. Tu ću staviti stolicu i rasporedit ću svu šminku balerine Kapućino. O, sviđa mi se. Brad, a šta si ti smislio? Ja? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Prvo treba pomešati 2 plastelina. Tako je. Zatim ću ga razmazati po kartonu i dodat ću više detalja. Ispao je tun sahur. Gledajte kako je sladak. Ovdje će biti njegov krevet. Na zid ću okačiti slike. Super. A sada treba napraviti drvenu policu. To nije teško. Mogu da je napravim sam od samog početka. Aha, još par dodira i to je to. A bitno je nigde ne žuriti. Eto, uspeo sam. Sada treba dodati police. Eto. I dodat ću još nogice. Pogledajte. Ostalo je to popuniti časopisima. Jeste vidjeli? To je jako dobro. Tu ću okačiti palice, a ovdje ću staviti loptu. Tu će biti komoda, a na njoj će stajati televizor. Tun sahur, gledaj, napravio sam ti spavaću sobu. Jel ti se sviđa? Naravno da mu se sviđa. Baš si se potrudio. A šta je kod balerine Kapućino? Wow, i ona je oduševljena. Vanessa, svaka ti čast, ti si super. Uradila si sve što je tvoja lutka želela. A šta ćete raditi dalje? Meni je drugi sprat potpuno prazan. To treba popraviti. Hajde da počnemo sa ogledalom. Okačit ću ga na prozor i staviti baletsku šipku. Tu će staviti klavir, a ovdje biti mala scena. A još mi treba ovo. Rasporedit ću sve nagrade i stvari za balet. I tvoja lutka će ovdje plesati uz ovu dosadnu muziku. Ne usuđuj se da se smiješ baletu, to je klasika. Dakle, gdje sam stala? Dugme, odlično. Umotaću ga u plastelin. A zatim provlačim žicu. I dodajem bisere. Ekstra, tako je. Mogu da okrenem. Tu ću okačiti lepo roze perje i to je to. Dobila sam slatku lampu.
O, Vanessa, svaka ti čast. A šta radi Brad? O, kako lep sladoled. A Brad je odlučio da može da iskoristi štapić od sladoleda za svoju ideju. Zanimljivo, šta će na kraju spasti? Uskoro ćemo saznati. Opa! Pa to je klupa. Super ideja. Da, odlučio sam da napravim teretanu za mog tun Sahura. Uskoro sam završio. Ostalo da stavim male borce u ring. Ali prvo ih treba napraviti. Zalepit ću ove slatke face na poklopce. Da, tako je. Ponovit ću to nekoliko puta. I gotovo. Dodat ću još nekoliko detalja. I nalepit ću što više stikera na zidove. Odlično. Vanessa, hoćemo li da se igramo? Ko prvi? Ona me uvek pobeđuje. Kakva super ideja. To je jako zanimljiva igra. Brad je pobedio, a Vanessa izgubila. Nema veze. Hajde bolje da vidimo da li se balerini sviđa njena nova soba za balet. Wow, kako lepo pleše! Kakva gracioznost! Ali Brad malo toga razume. Da, to je sigurno. Lakše mi je. Dakle, treba da uzmem beli plastelin. Napravit ću oblik torte i skloniti sa višak. Zatim ću dodati detalje u obliku roze krema i malo lepih ukrasa. O, da, pogledajte, dobila sam pravu tortu. Stavit ću na sto što više slatkiša. A tu će biti tabla sa kapućinom. A na police ću staviti ukusne pite i kolače. Pogledajte, ispao je sladak kafić za balerine. A što je Brad smislio? Odlučio sam da napravim pravu stazu sa preprekama. Vidjet ćeš, to će biti jako moćno. Ovdje će moj tun Sahur moći da se trenira. Ispalo je baš cool, jel da? Balerino, tako mi je drago što ti se sviđa. Vidi! U goste nam je došao tun Sahur. Pozdravi svog prijatelja. Wow, a vidim da se vaše lutke odlično slažu. To je super. Možete zajedno da se igrate. A sada, hajde da vidimo kakve ste kućice dobili. Balerina Cappuccino je dobila veoma slatku kuću, sve roze, lepota. A tun Sahur ima... Pažnja, danas želim burger. Ovakav, jel može? O, hamburger, super. Napravit ću ti odlično jelo. Treba će mi ova velika cev. Dakle, sipat ću salatu unutra. I drugo povrće. Obavezno sir. I naravno pljeskavice. Ponovo povrće. I lepinja, tako je. A šta to radi? Gledajte šta sam napravio. Ostalo je preliti moj jelo sosom. To će biti neverovatno ukusno. Da, nije loše. Ali ja ću napraviti domaći burger. Napravit ću hamburger od lepe i ukusne bundeve. Pitaćete me šta će mi bundeva za hamburger? Ali treba će mi za lepinje. Semenke mi ne trebaju, bacit ću ih. A kupus će mi sigurno trebati. Uzet ću nekoliko listova. Da, to će biti veoma lep hamburger i što je najvažnije zdrav. A sad ću narandati šargarepu, papriku i drugo povrće. Moj hamburger će imati puno vitamina u sebi. Da, a moja pljeskavica od povrća je spremna. Stavit ću krastavci na nju, papriku i luk. Da, to je divno. Odličan je ispao sendvič, veoma lep i zdrav. To je to. A šta je kod tebe, draga? Fuj, to je užasno. Keks! Tačno!
mogu napraviti slatki burger. Dakle, uzet ću žvaku i staviti je u mjesto lepinje. Tako je. Svaka mi čast. Preko ću staviti marshmallow i što više žele bombona. Odlično. A umjesto sosa koristit ću sirup od jagoda. O da, to je predivno. Napravila sam mnogo dobar burger. O, bravo, draga. A mi smo završili. Možeš probati. Wow! A, što je to? Wow, kako zanimljivo. Počet ću od ovog burgera. O, da, tako je lep. Oduševljena sam. Svidilo mi se, super. Šta je ovo? Plašim se da probam to. Jao! Uj, kako odvratno! Samo povrće i nikakvog mesa. Ne sviđa mi se. Stalo je probati ovaj mali burger. Sad ću ga probati. Predobro! Obožavam slatkiše. Ovaj burger je pobedio. Čestitam. Yes, pobedila sam. Svaka mi čast. Hvala puno. O, kako dobra igrica. Instaliraj Multidosort u Google Play ili App Store-u, igrajte se i zabavljajte se. Sigurno će vam se dopasti. A šta sada želiš? Jede mi se ukusna pizza, jel može? Naravno, sad ću je brzo spremiti. Napravit ću picu u meksičkom stilu. O, da. O, i meni se pleše. Jehu. Dobro, dovoljno je bilo. Počet ću od paprike. Napravit ću veoma zanimljivu picu. To će biti meksički šešir. Preliću sve sosom. Debelim slojem, da. Zatim ću dodati sir. Nikako bez njega. A zatim ću iseći gljive, što više. I obavezno mi treba kobasica, jel da? Odlično, a sada glavni sastojak moje pice. Malo pikantnosti. Dodat ću kapljicu tabasco sosa. Samo jednu kapljicu. Eto, moja pizza se ispekla. Ajoj, neverovatno. Kakav miris. Ja ću narendati ovaj sir. Treba mi puno sira, svi ga vole. A ovo je neki zanimljiv sos. Da, svidao mi se. Dodat ću malo, a sada razmazati. A zatim idem malo začina i ukrašavam sve španačem. To je to, mogu odneti u rernu. Eto, moja pizza je spremna, pogledajte. O, napravila si odličnu picu. A moja pizza će biti od lubenice. A lubenica je mnogo zdrava i ukusna. Tako je, to će biti osnova za picu. A sad ću je iseći na komade uz pomoć specijalnog uređaja. Da, tako je bolje. A zatim ću staviti lepo voće. Ukrasit ću sve bananom, kivijem, jagodama i borovnicom. Eto, moja voćna pizza je spremna, a mala će biti oduševljena. Wow, kako lepe pice. Počet ću od ove. Wow, koliko sira i tako se razvlači. To je predobro. Hajde da vidimo kakva je ovo pizza. Izgleda zanimljivo. Wow, tu je toliko sira i sosa. Oduševljena sam. Divno. Dakle, ostala je posljednja voćna pizza. Wow, ukus je neverovatan. Tu je sve moje omiljeno voće. Da, odlučila sam. Ova pizza je pobedila. Da, najbolje. O, svaka mi čast. Hvala, unuko.
A sada hoću dugu, ovakvu. Kako misliš dugu? O, smislio sam nešto. Uzet ću specijalne boje. Jestive su i mnogo ukusne. Dakle, dodat ću ih u testo, a zatim promešati sve to. Eto, napravio sam kore svih boja duge. Bitno je da ne ispustim. Idem da stavim to u rernu. Fanta je bila super. Jo, završila se, ali nema veze. Imam još puno sokova. Dakle, sipat ću ih u činije, a zatim dodati šećer. Da, što više šećera. Super, mislim da je dovoljno. A sad ću to sve promešati. O, da, sok sa šećerom, šta može biti bolje? Zatim ću uzeti praznu flašu i sipat ću laki sloj soka u nju. Pogledajte kakva lepota! Ali to još nije sve. Sada treba iseći ovu flašu. I izvaditi žele. Pogledajte! Sad imam prelepu žele flašu. Izvinjavam se. To je baš nekulturno. Dobro, vreme da i ja krenem. Ja imam šareno testo, a prvo ga treba razvaljati. Tako je, odlično mi ide. Napravit ću nekoliko kora različitih boja. Zatim ću ih uviti u rolnu i staviti u specijalni kalup. Ja sam napravio kore različitih boja. Ostalo je dodati šlag. Sve treba raditi pažljivo i lepo. Odlično, sad ću razmazati to i poređati sve kore. Odlično. A sada treba premazati celu tortu šlagom. Divno, ostalo je svote ukrasiti. Koristit ću šarene bombone i čokolade. Preko ću staviti šarene trake. I na kraju dodati lizalice. Da, male htjela dugu dobit će. Eto, sve je spremno. Šta je to kod vas? Nije loše, ali moje jelo će biti bolje. Pogledajte, napravila sam šarenu štrudlu. Od nje ću napraviti slatke sendviče sa filom i jagodama. O da, a moja unuka će biti oduševljena. Pogledajte, to je preslatko. Bako, pa to je smešno. Ja ću pobediti. Wow, sve izgleda tako lepo. Nevjerovatno. Ova flaša se trese. Znači to je žele. Sad ću probati. Wow! Ukus je ekstra. Sviđa mi se. Ok, šta dalje da probam? Probat ću ove sendviče. Izgledaju baš zanimljivo. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Punjenje je ekstra. Obožavam jagode. Dakle, ostalo je probati posljednje jelo. Lizalice su baš ukusne. I čokoladice su dobre. Wow! I ove bombone su super. Oduševljena sam. Dobro, a vreme je konačno da probam tortu. Wow, kako je lepa iznutra. Jo, ne mogu da se zaustavim. Torta je tako ukusna, topi se ustima. 100% je pobedila, čestitam. Da, ja sam rekao, ja sam pobednik. Jeste čuli? Dakle, drugari, sada morate spremiti za mene ukusnu tortu. Da, naravno, to neće biti teško. Treba će mi plavi čokoladni namaz i ovakva kesica.
Stavit ću kesu u čašu, a unutra ću staviti čokoladu. Tako je. Sada treba odseći kraj kesice. Sada mogu udobno namazati tortu. Premazat ću je sa svih strana. A sad mi treba žuti fil. Sa njim ću ukrasiti tortu. Samo pogledajte kakva lepota se može napraviti uz pomoć fila. Ja sam pravi majstor. Sada treba izmeriti tortu. Moram provjeriti da li je sve savršeno. Ne, nije. Ne sviđa mi se. Kako lep miris. Brokoli je veoma zdrav. Jau, omladina nema pojma. Dakle, treba će mi blender. Umutit ću brokoli u blenderu. A zatim sipati ga u ovaj kalup. Svaka mi čast. A sad ću staviti testo u peć. Treba malo sačekati. Uključujem. A sada mogu nastaviti da radim. Na redu je šargarepa. Iseći ću je i staviti u blender. Šargarepu također treba samljeti i dobit ću lep fil. Da vidim kako je moje testo. Mislim da je spremno. Jeste. I naš fil od šargarepe je također spreman. Sipat ću ga u kesicu i ukrasiti moju zelenu torticu. Da, izgleda preslatko. Pogledajte. Baka je zadovoljna. A šta je kod šefa? A meni je ostao posljednji dodir. Ne, to svakako nije to. Ne valja. Ne mogu da verujem. To je gotova torta. Pogledat ću još varijante. Možda ću ovdje dobiti dobar rezultat. Pokušat ću da spasim ovu tortu. Dodat ću cvetiće od fila. Ne, ova torta također ne odgovara. Još jedna torta. Kako lepa. Pa, konačno savršena ruža. Ne, i dalje mi se ne sviđa. Ova torta je također užasna. Još jedna. Neću se smiriti dok moja torta ne bude savršena. Sve mora biti predivno. Ni to nije dobro. Šta se to dešava? Neverovatno. Šta je to bilo? Super, ukrasit ću tortu svojim licem. Da, tako je. Ja sam završio. Šta? To je nemoguće. Ja ništa nisam napravila. Potrošila sam toliko vremena, a ostali su mi samo mrvice. Treba smisliti nešto. Dobro, napravit ću mini tortu. Ukrasit ću je. I dodati višnju. To je to. Šteta što moje remek delo nije uspelo, ali šta da se radi? Završili smo. Wow, kako velika torta! Ovo izgleda čudno. A šta je to? Izgleda kao veoma mala torta. Zanimljivo. Nikad takva nisam videla. Dobro, sad ću je probati. Pa, ništa neobično. Idemo dalje. Ovo mi deluje zanimljivo. Kakav je to miris? Okej, probat ću. O Bože, to je užasno. To se ne sme jesti. Uopšte ne liči na tortu. Konačno mogu probati ovu veliku tortu. Ima je tako mnogo. Izgleda super. Da. To je najlepše što sam ikad jela. Dakle, ovo je pobeda. Pobedio sam, blago meni. Hvala puno. Sada spremite pastu za mene. Da, zadatak je jasan. Daću sve od sebe. Prvo ću uzeti hubabubu. Obožavam je. Mogu praviti balone od nje. Pogledajte. Ups. Izvini, bako. Nisam namerno. Šta se desilo? Ne vidim ništa. Jao. Uzet ću malo ovih makarona. Nadam se da baka neće biti protiv. Dakle, vreme je da skuvam pastu. Gde sve? Pakovanje je prazno. Zašto? Šta da radim?
Dakle, treba mi šporet i tiganj. Stavit ću makarone u tiganj. Zatim dodat ću malo vode i promešati to. Moja pasta je spremna. Mogu je staviti na tanjir. Zatim ću dodati malo sira. Pasta je spremna. U stvari ne. Porcija je ispala baš mala. Treba mi više sira. I još više. I još. Da, tako je. Divno. I ukrasit ću sve listićem. O, svaka čast, bako. Moram se ubrzati. Moja pasta je skoro spremna. Vreme je da dodam hubabubu. Zatim ću dobro promešati sve da bi se žvaka istopila. A sada stavljam sve na tanjir. Nešto neće. Okej, ne treba mi tanjir. A ja imam ovakvog divnog medu. Napravit ću od njega žele pastu. Dakle, stavit ću med u mlin i dobit ću ovako lepe žele špagete. O, kakva lepota! Baš mi se sviđa. Ali to nije sve. Treba dodati još malo romantike. Ove bombone u obliku srca će savršeno odgovarati. I posljednji dodir. To je to. Ja sam završila. Wow! Ovo je najveća gomila sira koju sam ikad vidjela. I ovo jelo je super. A u ovom tiganju je nešto sumnjivo i čudno. Okej, probat ću to. Ali ne verujem da je to dobra ideja. Ne, ipak neću probati, plašim se. Okej, hajde da vidimo šta još ima. Da, sad je vreme na ovu sirnu gomilu. Obožavam sir. Jedva čekam da probam to. Neverovatno. To je jako ukusno. Okej, ostalo je da probam ove divne zelene špagete. Pitam se od čega su napravljene. Izgledaju čudno i miris je čudan. Neverovatno. To su žele špagete. Oduševljena sam. I bombone u obliku srca. Preslatke su. O, da. Odlučila sam. Ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Divno. Nisam ni sumnjala. Ipak sam ja profesionalac. To je vaš novi zadatak. Napolju je proleće, tako da želim cveće. O da, to ja mogu. Sad ću vas sve nahraniti. Ove divne lizalice će mi trebati. Pitate se zašto? Istopit ću ih. Dakle, uzet ću lizalice jedne boje, staviti ih u vruću vodu i promešati. Izgleda da sam dobila novog pomoćnika. Dobro ću promešati se. A sada mogu skloniti štapiće. Hvala na pomoći, dalje ću sama. To je to. A vreme da se vadi. O, ispalo je baš zanimljivo. Samo pazite, to je jako vruće. Mislim da mi treba dodatna zaštita. Ove rukavice. Dakle, razvaljat ću to sve u ovakve kobasice. Od roze ću napraviti listić. I uvit ću u njega ostale kobasice. Odlično mi ide. A sad ću tanko iseći ovu rolnu. Ispašće će ovakve male cvetiće. Izgledaju super. Zadovoljna sam. To je to. Ja sam završila. Kako lepo. Ali moje jelo će biti lepše. Jabuke će mi pomoći. Gde je moj set alata? Evo ga. Gledajte šta će sada biti. Počet ću od pomoranđe. Iseći ću je tanko i napraviti cvetić. Divno. Sad je red na kivi. Ispalo je jako lepo. Svaka mi čast. A sada treba nešto uraditi sa jabukom i već znam šta. Super. Pogledajte kakva lepota je ispala. Baš mi se sviđa. Dobio sam zanimljivu ideju. A šta ako istečem cvetiće od čokolade običnim makazama? Sad ću probati. Bitno je sve raditi pažljivo. O ne, ipak sam sve slomio. Kako sam smotan.
U stvari, čekajte. Imam još jednu ideju. Čokolada mi više ne treba. Završili smo. Neć, šta radiš tamo? Opet radi neke gluposti. Gledajte, to je pravi cvet u saksiji. To je neočekivano. Ali cveće u saksiji me ne zanima. Bacit ću to. A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako lepo. Ne znam odakle da počnem. Probat ću prvo ove divne lizalice. Šta je to? Ne mogu da zagrizem? I šta da radim? Ma neću ništa da radim. Ja sam devojčica. Idemo dalje. Vreme je da probam ovo voće. Mada šta to ima da se proba? A voće je svugde voće. Pa da, skroz obično. Ali baka je pobedila. Unuko, tako mi je drago. Tako sam gladna. Ali gde je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Trebaju mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš?
O, uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Oho, znam ovog lika, obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću seći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je ispala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Molly. Svidjet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut.
Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus. Zdravo, Phoebe. Da li šef Mačak kuva sa nama? Ćao svima, spremite tortu za mene. To nije teško. A Mačak je spreman. Potreban mi je obični keks. Treba ga izvaditi iz pakovanja i izmrviti uz pomoć kuvarskog čekića. Da, tako je. Spremno. A sada moram skupiti sve te mrvice. Prebacit ću ih u okrugli metalni kalup. A sada punjenje. Potreban mi je želatin. Stavljam ga u ključalu vodu. Da, sad ću obojiti naš budući žele u plavu boju. Odlično mi ide. Kada smesa bude gotova, preostaje samo preliti sve u metalni okrugli kalup. A sad mi treba riba. Ne, sa ovim ću moći uhvatiti samo mačku. Sad ću to ispraviti. Umjesto perje ću staviti gumenog crva. Hajde, hvataj se ribo, mjau. Osjećam da vuče. Da, odlično. Stavljam je u naš žele da plovi u njemu. Kako smešan repić. Kada se sve stvrdne, tada mogu skloniti kalup. Moja torta je nevjerovatna. Ja sam već sastavila tortu, samo je treba ukrasiti. Uzet ću providan okrugli kalup i staviti ga u centar torte. Sad će mi trebati čokolade različitih boja. Polomit ću svu čokoladu na male komade i staviti ih u kalup. A sad ću dodati malo vatre da se sve rastopi. Gotovo. Sada podižem kalup i sva šarena čokolada će se raširiti po torti. Da, moja torta je postala šarena kao duga. Prelepo, ali to nije sve. Dodat ću još malo marshmallowa. Obožavam ga. Sipat ću malo ovdje i ovdje. I na kraju ću ubaciti slatkodugu. Wow, mala Wendy će biti oduševljena. Kako je prelepova Nutella. Obožavam je. Definitivno ću ukrasiti tortu sa njom. Sipat ću što više Nutella na tortu. Wow, kako lepo curi. A sad ću staviti okolo roze Kit Kat čokoladice. Sestra Wendy obožava ovu čokoladu. Cool. Šta je ovo? Ko je zagrizao krofnu? Šef Mačak, da li ste to vi uradili? Ne razumem o čemu pričaš. Pa dobro, morat ću da je stavim na tortu. To je bila moja jedina krofna. Prijatno, Wendy. Wow, sve izgleda baš lijepo. Želim da probam ovu tortu sa Kit Katom. Wow, ukus je super. Tu je čak i krofna. Čekajte, već je neko jeo? Ne, to neću probati. A šta je ovdje? Duga je prelepa. A kakva je torta? Wow, i torta je divna. Ekstra. Dajem like ovoj torti. Oho, šta? Torta sa ribom? Neobično. Sad ću probati ovu žele ribicu. Oduševljena sam. Ovo je baš dobro. I torta je divna. Nisam tako probala ranije.
Rešeno, dajem pobedu ovoj torti. A mjau, ja sam najbolji šef na celom svetu. A sada želim sendvič. Spremite mi najbolji sendvič. Naravno. Dakle da počnem. Šefe, a šta ćete vi da spremate? Treba mi kalup u obliku mačke. A napravit ću od tosta oblik svoje glave. A sad ću uzeti konzerve za mačke. Sendvič sa mačjom hranom vole svi, a zar ne? Dobro je što imamo oštre kandže, a brzo mogu otvoriti sve konzerve. To je to, sendvič je spreman, ostalo ga je samo ukrasiti da izgleda još slađe. A za dekoraciju ću koristiti šunku. Od nje ću iseći male trouglove. A sad ću uzeti malo sira. Da, i od sira ću napraviti trouglove. A baš tako, sada sve sastavljam i dobijam slatku, lepu njušku od mačke. To je to, a mjau. Ja nikako ne mogu da otvorim teglu sladoleda, hajde. Šefe, hoćete li mi pomoći? A naravno. Wow, ovo je bilo cool. Baš vam hvala. Eto vam malo mleka kao zahvalnost. O, mjau, hvala. Vreme je da i ja počnem da spremam sendvič. Treba će mi 2 vafle. To će biti moji tostovi. I ja ću praviti slatki sendvič. A Wendy obožava sve slatko. Stavit ću sladoled, čokoladni sirup i bombone njort. O da, ispalo je jako lepo. A šta je kod Phoebe? Nameravam napraviti najviši sendvič za Wendy. Sloj hleba, zatim sir, paradajz i ukusna šunka. O da, miris je divan. Zatvaram sve salatom. A šta? Gde je moja šunka? Sigurno sam je stavila. Dobro. Ponovo ću staviti šunku, a zatim... Šta? A gde je opet šunka? Ja nisam luda. Stavljam šunku 3. put i pratim gde nestaje. A mjau, obožavam šunku. Šta? Šefe mačak, kako se usuđujete? To je moja šunka. A samo sam probao. Da, 3 puta. Dakle, dovršavam sendvič i to je to. Ubacujem čačkalicu da se sendvič ne raspadne. A Wendy, prijetno. Wow, svaka vam čast. Oho, koliki sendvič. Sad ću ga probati. Baš je lep. Sviđa mi se. A što je ovo? O, preslatko. Sad ću da probam. Šta? Fuj, to je grozno. Osjećam ukus ribe. Šefe, to je odvratno, ja nisam mačka. Ovo nije za mene. Nemoj to više praviti. O, a to je već nešto ukusno. Tu je moj omiljeni sladoled od jagode. Neverovatan je. Ovo je pobjeda 100%. Ne mogu da se zaustavim. To, pobedio sam. Hvala, sestro. To nije fair, a mjau. Napravite mi koktel. Želim jako sladak i najlepši koktel. Pa to je lako. Treba mi mleko. Obožavam ga. Sipam mleko u blender i dodajem višlu za hranljivost. A sada sve mogu izmešati. Zatvaram poklopac i uključujem blender na maksimum. Wow, kako se sve brzo meša. A sad mi treba neka lepa čaša. Biće u obliku šape. Treba dodati malo leda. Lupit ću po kalupu da bi sav led ispao. Mjau, savršeno. Prebacujem moje ledenice šape u koktel. Ovog će sigurno biti dovoljno. Ostalo je samo ukrasiti sve višlom i može se probati. O da. Ja ću napraviti koktel od prirodnog limunovog soka. Iscedit ću sok u šejker. Da, tog će biti dovoljno. A sad mi treba Fanta sa ukusom grožđa i pucketave bombone. Da, sipat ću bombone u šejker, zatim preliti sve Fantom i dobro sve promešati. Mislim da je spremno. Ostalo sipati sve to u čašu. Ubacujem slamčicu i ukrašavam sve limunom. Quentina, gde je tvoj koktel? Šta? O ne, zaboravio sam na koktel.
ideja. Mogu da naručim koktel u Meku. Eto, Grimace Shake će biti jako ukusan. Gde je moja poručbina? Šta je ovo? Vi ste kurir iz Meka. Ne mogu da verujem. Prvi put vidim ovakve kurire. Hvala. Doviđenja. To je bilo strašno. Wendy, možeš probati. Wow, kakvi lepi kokteli. Želim da probam ovaj. Savršeno mi je. Neobično. Uj, to je odvratno. Užasan je. A šta je ovde? Baš lepo sija. I ukus je super. Unutra su kucketele bombone. Cool. Obožavam ih. Što? To je Grimace Shake? A videla sam ga u Meku, ali sve nikako da probam. Baš je super. O ne, nešto nije u redu sa mnom. Phoebe, jesi li videla ovo? Pobedila je Phoebe. Ona ima najukusniji koktel. Da, hvala Wendy. Obožavam te. Jao, kako mala porcija hubabube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. O, i balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa, dobro, pustit ću te. O, hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. O, da. To je prelepo. Kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. U pomoć. Ukočio sam se. Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam preterala. Izvinite. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješću nudle štapićima, kao što i treba. Šta? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro.
Ne želim da se ovo završava. O, da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zanuo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljene od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? O, kakva sreća, blago meni. O, moja kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O, da. Hej, Ashley. Skloni ruke, to je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela, tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovdje? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro. Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu. O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Dakle, vreme da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. Došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. To je bilo teško. Nema veze. Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam. Oho, ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo, hajde. Da, gotovo. Wow. Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teško ova čaša. Jao, drugari. To je nevjerovatno, nemam reći. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspjelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. Da, to je bilo prelepo. Šta? Ne, nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. Ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da. Kod mene najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da,
Da vidimo šta će biti od toga. A, kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da paziš malo? Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Ha, baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sipam sve bombone u usta? Sad ćemo proveriti. Spremite se. Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, ne, samo ne to. O ne, sve se prosulo po stolu. Bežite svi. Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno.